Rekli ste da je u pitanju suma od oko 18-19 hiljada evra, odnosno u dinarima rekli smo 2,4 miliona. Na neki način, opet kažem, u sportskom svetu je to mala cifra, običnom čoveku ne, ali na neki način je to zapravo u fudbalu pogotovo suma koja nije, koja ne zavređuje, nažalost, toliku pažnju, a mnogo su zanimljiviji i mnogo više upadaju u oči neke veće cifre. Sa čega se skreće pažnja u ovom slučaju? Najčešće se skreće pažnja sa jedne stvari koja je jako značajna. Pre svega, to je uloga menadžera i menadžerskih agencija i njihovih provizija, odnosno ulog je generalnog direktora Miloša Vazure u transferu određenih igrača. Naime, prema, znate, našem ustrojstvu u Fudbalskom klubu Partizan, dok sam ja bio potpredsednik, postalo je jedno nepisano pravilo koje je posle postalo i pisano, znate, a to je da sportski direktor kluba igrače samo dovodi, a generalni direktor kluba igrače odvodi. To znači da ih on prodaje i da jedina nadležnost za prodaju igrača pripada generalnom direktoru. Hoćete reći da Miloš Vazura prodaje igrače Partizana? Tako je, Miloš Vazura prodaje igrače Partizana samostalno. Dakle, kad ovo kažem, pritom mislim da njegov upravni odbor koji treba da donesete odluke, te odluke samo ratifikuje. Dakle, ne donosi ih u vreme kada se te odluke donose. Dakle, transfer igrača se završi. Igrač već napusti Partizan. Novac već Partizanu počinje da pristiže ili, naravno, je već ugovor zaključen. I u tom pogledu, tek nakon toga upravni odbor, a ja sam vam rekao da je upravni odbor Partizana skupljen od osoba bez ikakvog kredibiliteta, bez ikakvog digniteta i osoba koje dižu ruke za sve. Dakle, ja nikada u mom životu nisam video jedan upravni odbor koji je spreman da apsolutno svaku odluku generalnog direktora ratifikuje bez ikakve rasprave. Dakle, ono što je mene zaprepastilo, i ja ću vam sada reći jednu veoma važnu ekskluzivu, koja u tom pogledu čini mi se simboliše način na koji radi upravni odbor Fudbalskog kluba Partizan, je ovaj. Pazite, poslednji dolazak jednog igrača, povratnika, u Fudbalski klub Partizan, usledio je nakon zajedničke izjave generalnog direktora i predsednika kluba Milorada Vučelića o tome da taj igrač mora biti potpisan za Partizan zato što to zahteva Bezbednosno informativna agencija Srbije. Dakle, BIA. Molim vas, oni su izašli sa zahtevom da se potpiše, dakle, to nije bila volja trenera, to nije bila volja sportskog sektora, niti potreba, niti zahtev, ništa od svega toga. Postojala je samo jedna jedina volja, a to je volja BIA. I molim vas, ta volja BIA uslovila je da jedan igrač kome je tast, uzre budi rečeno, visoki funkcioner Srpske napredne stranke i sada poverilac u Mladenovcu Srpske napredne stranke, a ujedno i generalni direktor parking servisa, dakle, reč je o Milanu Smiljaniću, dakle, da taj igrač mora potpisati ugovor u Fudbalskom klubu Partizan zato što to zahteva BIA. Na upravnom odboru koji je zasedao, a pazite, igrač je već došao, već je potpisan ugovor. Upravni odbor nije odlučivao o potpisivanju ugovora. Upravni odbor je odlučivao samo o ratifikaciji koja, znate, postavilo bi se jedno vrlo zanimljivo hipotetičko pitanje, šta da upravni odbor nije ratifikovao tu odluku? To sam htio da vas pitam, jel klub na neki način onda, ovo što ste rekli su zaista stvari koje se do sada nisu čule, da, i nešto što je, ja kažem opet, nepojmljivo u nekom normalnom svetu sporta. Kako je moguće da, dakle, BIA naredi ili na neki način zahteva od kluba da jedan igrač potpiše ugovor, i da li je klub na taj način saučesnik u tom delu? I treće, ili nebitno ko je po redu, šta bi bilo da klub nije hteo to da uradi? Odlično pitanje. To isto pitanje, odnosno ta ista pitanja, ja sam postavio na sednici upravnog odbora. Vi ste bili tada u klubu. Tako je. I jedini glasao protiv. Dakle, na ovoj sednici upravnog odbora jedini glas protiv dovođenja po zahtevu BIA jednog igrača. Ovde je nebitno ime tog igrača, iako smo ga rekli. Ali bitan je princip da jednostavno u Fudbalskom klubu Partizan ja sam podizao ruke za. Uvek kada bi sportski sektor zahtevao bilo šta,
Ja sam smatrao da ja kao neko ko se bavi pravom, moj zadatak je da poštujem autonomiju sportskog sektora, kao što autonomija sportskog sektora podrazumava i autonomiju pravnog sektora u fudbalskom klubu Partizan, a i ona je bivala narušena u nekoliko navrata, o tome ćemo malo kasnije. Dakle, u svemu tome, ja sam postavio pitanje na sednici upravnog odbora kao jedini član upravnog odbora. Iz kog razloga fudbalski klub Partizan donosi odluku na nivou dvojice ljudi, dakle Miloša Vazure i Milorada Vučelića, o tome da se jednoj bezbednostno informativnoj agenciji, dakle jednoj službi bezbednosti, udovoljava zahtevu u sportskom pitanju. Molim vas, to nije normalno. To se nikada, nigde nije dešavalo. Šta su vam rekli? Šta je objašnjenje? Šta je... Da su oni bili tamo i ovako su slegli na ramenima i rekli moramo. BIA traži. Znate. Dakle, BIA je privela direktora Partizana i predsjednika Partizana na neki informativni razgovor, ne znam na kakav. Dakle, obojice su potvrdili da su bili u prostorijama BIA i da im je tamo da li naređeno, da li sugerisano, da li možemo reći, jel te, samo prijatno ili neprijatno, ne znamo u kom tonalitetu je taj razgovor tekao, insistirano na tome da jedan igrač potpiše za fudbalski klub Partizan. Ja sam rekao da ja neću na to pristati i rekao sam da apsolutno, principijelno smatram da je takva politika i takvo ponašanje nešto o čemu apsolutno ne možemo da govorimo kao ozbiljni ljudi. Znate li ko je pored mene u upravnom odboru o tome govorio? I ko je uopšte pokušao da raspravlja? Niko. Niko. Svi su digli ruke kao jedan. Dakle, još jednom da ponovimo, vi ste bili prisutni prosto na sednici upravnog odbora. Postoji zapisnik o tome. Kada se dešavalo to prilikom povratka... Tako je, Milana Smiljanića u Partizan. I ovo nije, ponavljam i podlačim, moram još jednom to da kažem. Milan Smiljanić je dobar dečko, fudbaler koji apsolutno je svoj posao obavlja profesionalno i ovdje nije u pitanju on kao ličnost. Ovdje je u pitanju princip. Jasno. Da je jednostavno bilo koji igraš, da je to rečeno za Strahinju Pavlovića, ja bih isto tako reagovao, znate. Potpuno je svejedno. U svemu ovome jednostavno moram da vam napomenem da je ovaj upravni odbor u pravom smislu te reči upravni odbor krimoglavaca, takozvanih Evet Efendija. Znate, na dvoru turskog sultana postoje jedan poseban organ koji se nazivao Evet Efendija. Evet na turskom znači tako je, dobro je, odlično. E vidite, ovo su sve Evet Efendije. Oni jednostavno imaju samo jedan zadatak, da klimaju u glavama i da u svakom smislu te reči podrže sve ono što zahteva Miloš Vazura i predsjednik Milorad Vučelić. Ta bicefalna egzekutiva, ta dvoglava aždaja, sugeranjska i ja bih mogao slobodno reći kvisliška u Partizanu, dovela je do toga da nam BIA dovodi igrače. Znate, nama ne dovodi igrače sportski direktor, nama igrače dovodi BIA. To nije normalno.